I pozdrav svima, ja sam Kris, vaš dobar i pošten domaćin. U današnjem klipu ću da vam pričam zašto me nije dugo bilo. Jebi ga. Kris se zaposlio, šta ćeš? Radi on, crnči ko konj. A plate, nula. Ništa. Počinjemo ponovo jako, bit će klipova povremeno, kad budem imao vremena, da li vikendom, preko radnih dana, nikad se ne zna. Zato preplati se i da bi vidio novi klip. A i možda budemo otišli na TikTok. Ko zna. Mogu da vas naučim Morzov kod. Jeste, nisam ja neki profesionalac, ali ja sam s drugom naučio za jedno 6 sati. Tako da, mogu da vam pokažem. Nije mi problem. Prebacite se na Discord, da bi to praktikovali sa mnom. Ja volim baš tako da kuckam na brzinu. Mogu da snimamo stvar što vidim da je traženo, veoma po komentarima, ovim ispod. Tako da, bit će osvajača, ne brinite. Mogu da snimam šta god. Mogu da snimam neke reakcije, mogu da snimam svašta, šta god da mi padne na pamet. Sad nisam ograničen. Dok sam imao onaj prošli naziv, Dangerous Game, ograničen sam na igre i na opasne igre i tako to. A ko će to da snima? Ko me zajebava tu 24 sata? Evo sad opet nešto zajebava tu. Upalo je loading screen onaj screen saver. Pa mogo bih da snimam tako neke filozofske teme. Volim da filozofiram. Pa mogo bih da snimam pa šta se god da se snima. Mogu baš sve da snimam. Znači samo pišite u dolu komentarima i zašto ćemo ovo susreti. Ali vlogove nećemo. Mogu da radim story time-ove kojih već je bilo, videli ste evo ih ovdje lista. Može bit će ih još, uvek ih ima, evo upravo, znači danas je nedelja kad ja ovo snimam, datum je 26. Znači juče se desuje na story time, da tako kažem, mogu bi tako da to nazovem. Mogu da reagujem na vaše videe ako budete voljni da me šaljete na Discord, link mi pošaljete u reklamiranje, napravit ću ja poseban kanal za to, tako da svaki kanal ima svoje pravilo, poštujte ih da ne bi dobili banove. I mogu da ocenjujem svašta. Recimo, mogu da ocenim Aleđeksov style, koji je 5+. Šta ćete jednoga spesi za kamere? Ajde dođi da te vidi ljudi. Neće, stidi se. Pa da, nije sedio frizuru. Ko da ga sestra mlađa namještava frizuru. Ništa, moramo malo se šalimo, takav sam vam ja. Novi i poboljšani Kris. Pozdrav!